Što se tiče energetske efikasnosti, znači prilikom preuzimanja dužnosti u bio je u toku projekat oko zamene kotlova koji su bili znači na tvrdo čvrsto, na čvrsto gorivo, pa smo zamenili i trenutno imamo grejanje na pelet. Znači mi smo tu taj projekat priveli kraju. Investitor je bila opština i Ministarstvo za energetiku, odnosno Fond za energetsku efikasnost. To smo sproveli do kraja godine i ove godine smo imali izuzetno kvalitetno grejanje što se tiče tog projekta. Pre toga je, da kažem, u smislu energetske efikasnosti završena stolarija, dosta toga je urađeno i u prethodnim mandatima kada je bio dr. Bojan Davidkov direktor, tako da smo, kažem, što se tiče energetske efikasnosti završili, da kažem, neki krug i sada slobodno možemo da kažemo da je naša zgrada energetski efikasna i ima energetski pasoš. Znate kako, mi uvek u zdravstvu uvek je potrebno i što se tiče opreme i vozila, naravno i kadrova. Ja ne mogu da se požalim da nama nešto trenutno manjka, da nas ometa u radu ili da nam remeti organizacionu strukturu. Međutim, iako je starosna struktura stanovništva, da kažem, takva i inače je stanovništvo, da kažem, u opadanju, sve manje je stanovnika, ali posao je sve više. Tako, sve veći je obim posla, da kažem, baš zbog te starosne strukture. Što se tiče medicinske opreme, mi trenutno završavamo jedan takođe, da kažem, projekat ili nabavku jednog digitalnog rengen aparata i investitor je takođe lokalna samouprava. Trenutno radimo, možemo posle i da pogledamo, radimo adaptaciju prostorije gde će biti smešten taj digitalni rengen aparat. Očekujemo da u nekih 5-6 do 10 dana se završi ta adaptacija i taj digitalni rengen aparat bude već montiran i da u najkraćem roku mogućem krene sa radom.